Pratite 15 minuta. Naša gošća, književnica i novinarka Negoslava Stanojević, dobrodošli u 15 minuta nakon promocije nove knjige. Dobar dan i hvala na pozivu. Kako je bilo na promociji, prvo da pitam. Knjiga Blag reč, specifična na dijalektu i to zaplanjskom napisana ili napisana? Ako ćemo da pričamo na zaplanjski, može i napisana. Da. Da. To je, mislim, sad pravi malu digresiju, ali to je u stvari naša sreća što možemo da pričamo i na standardnom i na lokalnom dijalektu i da se savršeno razumemo. A kada je reč o promociji, ja sam jedan kratak status sinoć napisala, nisam imala vremena za više. Meni je srce puno zbog toga što su svi ljudi sa promocije izašli sa osmehom na licu. E sad, da li je to do knjige ili zbog toga što smo svi željni druženja, događanja, okupljanja, to je već na njima, ali mislim, evo ovako neskromno da kažem, da je promocija protekla vrlo lepo u jednoj finoj atmosferi i da se zaista ljudima dopalo to o čemu smo pričali. Baba Grozdine, priče iz Zaplanja, to je vaša druga knjiga na dijalektu. Govorili ste već kako ste počeli da pišete na dijalektu zbog koleginice Violete Jović, da, koja također piše, koju publika zna. A evo da vas pitam, je li sada ova vrsta književnosti postala malo zanimljivija? Da li je ovaj naš narod ovde više razume nakon svih događanja koje smo imali u proteklom periodu? Taj događaj koji je izazvao malo više bure u javnosti, samo je jedna kap koja je prelila onu čašu nezadovoljstva nas sa juga, kada je reč o tome kako se jedan deo naše javnosti odnosi prema dijalektima juga. Međutim, ja mogu reći, evo, moja prva knjiga izašla još pre 7 godina, a i nekoliko godina pre toga sam počela da pišem na dijalektu i ja nikakvu neprijatnost nisam doživjela. Nikada neko nije rekao čemu to. Čak sa vrlo mnogo simpatija. Da li zbog toga što ja sam počela da pišem na blogu? Možda je to zbog toga što je blogerska zajednica jedna vrlo pristojna zajednica gde ljudi poštuju ono što neko drugi piše. Jednostavno, ja sam imala samo pozitivne reakcije na te moje priče, ne samo od naših ljudi, od ljudi sa, ja kažem, sa tog našeg mikro područja, kada je reč samo o Zaplanju, ne samo o ljudima koji su sa juga i znaju taj naš dijalekt, nego stalno to ističem, možda ću i dosaditi tom pričom, ali ja sam i ljude sa čitavog jugoslovenskog govornog područja naučila da čitaju zaplanski. Jel razumeju? Evo, nama je ovo jasno kada mi otvorimo, ali evo, odjem put ti se razdani i kad ti se plaču, ti poplaču. To i jeste jasno kad kažemo Baba Grozdine priče, a seljak i bađovđije? Seljak. Seljak, da. Seljak i bađovđije. U početku su ti ljudi koji ne znaju naše dijalekte dražili rečnik. Ja na kraju i prve i druge knjige imam rečnik. Morala sam da rečnik tih nepoznatih reči objavljujem i na blogu u početku. Međutim, kasnije, s vremenom već, ne samo da su razumeli sve, nego se trude i da ga čitaju. Onako, tražili su mi jedno vreme, sam čak snimala da bi malo ušli u taj štos. I ono što se nadovezalo na tu priču o tome da su prvo saznali mnogi, uopšte nisu ni znali gde je to Zaplanje, onda su saznali kako se tamo priča, saznali su mnogo toga o ljudima, a onda mnogi, što je meni jako drago, izražavaju želju da jednom dođu i da vide to Zaplanje. A Baba Grozdine, priče iz Zaplanja, koliko još imamo takvih baka po Zaplanju? Nažalost, sve ih je manje. Meni je otac baš jutros rekao da je jedna moja rođaka otišla kod sina. Znači, i one Baba Grozde, uslovno rečeno, koje pričaju baš tako, pošto već mlađe žene i mlađi ljudi u ostalom, ipak prihvataju i neke druge reči i druge naglaske, gledaju televiziju, slušaju radio, u kontaktu su sa mnogo više ljudi koji pričaju standardnim jezikom, ali te naše bake koje ne menjaju svoj govor,
nažalost, su posljednja generacija od kojih i možemo da čujemo izvorni zaplanjski govor. Zato i rešili da ga sačuvate i da ga zapišete. Je li to možda neko kulturološko dobro koje preti da nestane, pa ste onako u strahu rešili da ga ovako stavite? Zanimljivo pitanje, ali ne. Jer nisam je uopšte svesno ušla u to. Pomenuli smo Violetu Jović, njenu pesmu Rabota žensku dušu odmara, u koju sam se ja zaljubila i nekako shvatila da i to meni, da to meni leži i da bi trebalo da i sama pišem na dijalektu. A onda kad je to krenulo i kad se ljudima dopalo i kad sam ja videla koliko ljudi ne znaju ni gde je zaplanje, ni kako se priča, ni zašto se tako priča, e onda sam tek shvatila da mogu da učinim nešto da se o zaplanju čuje. I meni se čini da je najveća vrednost svega toga što radim upravo to što se glas o zaplanju proneo ne samo na ovom našem užem području, da tako kažem, nego zahvaljujući internetu, naši ljudi u čitavom svetu čitaju i u prilici su da pročitaju i nešto na dijalektu koji, nažalost, izumire. A da li mislite da su evo nove neke generacije i da je vreme došlo da smo prestali da se stidimo tog govora i da ovaj vid reči i izražavanja vezujemo za neki primitivizam i neobrazovanost? Na sreću mislim da je došlo to vreme. Mi nismo ni bili svesni kada je počelo, niti sada znamo kada je počelo. Ja čak imam neslaganje u stavovima sa nekim svojim prijateljima. Meni su rekli da su Vranjanci, recimo, prvi počeli u Beogradu da si pričaju po Vranjanski, odnosno da si Orata ili Vreve, kako već. Opet neki kažu da su to Leskovčani. Ali sve u svemu, sve više je ljudi koji vole i koji potenciraju svoj dijalekt. I zahvaljujući svim onim događanjima, nekako nismo rekli o čemu se radi. Iz filološke gimnazije, da podsjetimo. Znaju, da. Za... da, svi znaju o čemu se radi. Upravo opet mala digresija. Ja sam u početku i sama bila povređena i ljuta, a onda sam shvatila da bi mi u stvari trebalo da njima budemo zahvalni. Oni su uradili jako veliku stvar i to nesvesno. Jer mi smo izazvani time da predočimo svima ono što nisu znali, a uostalom pa ja sama nisam znala. Mi smo kroz školovanje učili da je jedini književni jezik onaj koji se u javnosti govori. Međutim, kada sam počela, što je možda i sramota za mene, ali tek kada sam počela da pišem na dijalektu, ja sam saznala da je svaki jezik književni samo na onom području na kome se on govori. A evo, koje su vam onako najzanimljivi deo koje, evo, pametan se rodi, a pismen se školuje, ali tako se akcentuje, da vidimo. Samo te jedno Boške, molim. Samo da jedno Boške. Jedno molim. Boške. Dobro, trebalo bi malo da ja dođem da izvežbam ovaj zaplanski. Može, ja mogu da i da držim časove sada. Možete neki deo da nam pročitate onako da čuju gledaoci kako to zvuči. Onako što bi bilo najzanimljivije da ispriča Baba Grozda. Pa dobro, možda ova priča koja je u stvari i naslovna. Blag reč. Numejem da pojem, al dumejem puštila bi glas pa da me čuju i onija na vrvonoj brdoku da se crveneje onija krov, samo što ne je padal, i onija dole u dolinu pri reku što presuši, a još te ne je ni potekla kako trebe. Ne trebe na čoveka mlogo. Samo da ga ništa ne boli, da su zdravi oni oko njega, da ima kvoda jedna i da pine i da mu ponekad neki rekne blag reč. Da ga pita kako je sa zdravije, dobro li je spal, kvo mu se jede, što je se učutal, da rekne možeš li, da mu ponudi, da mu pomogne, ako mu i neće pomogne. Da ga pokani sa skavu, crešnju, ladnu vodicu, dudinke da mu nabere, lebi zadrugu da mu donese ako već ide na tam. Ma ne treba mu ništa ni dava ni donosi. Samo da sedne pokraj njeg, jer ako nema vreme da provrevi dokle prodi. Žeško, begaju u kuću, kiša će, stuntilo se, kada će sneg pa da se malko razladimo. Eve dojde leto, počeše dode ljudi po selo koji otkude. Neki samo na dan, neki preko načaja, neki posede nedelju dve pa si otidu. Neki dojdu i na celo leto. Zberu ovdeka sve što se može zbere. Sunce, vodu, travke, čisto nebo, širinu, mir, tišinu, jabuke neprskane, slive nekopane, divje kruške,
zdravje zberu, pa se vrnu one njine gužve, galame, unija dim, tmninu i po dan, posivele zgrade i ladni duvari, čekanje autobusi, secanje torbe od pijaci i unučetija po škole, trčanje od jutre do zajutre i čekanje na toj da se pa vrnu ovdeka, kude su im i duša i misel. A mene mi nešto lazi po dušu, kako da ju miluje. Od kad ovolki narod ne sam videla i ne pamtim. Po put samo prode, što narod, što kola, što se deca jure sa spiletija, neki pride da se pozdravi, pituje kako si srinke, kude si, neki izdolek nazove dobar dan i pomozi Bog, neki tike mane sa sruku. Pa mi zato i milo na dušu, što ima narod poselo, što se neki stalno mica po puti, što tija put ne je sa sve malo pustel, kako što će mene što počne steza u grudi kad si na jesen izotidu i kad se lopa opusteje. I kad pana ima kuj ni da te opsuje, kam li blag reč da ti rekne. Vi ste stalno u zaplanju jer pandemija malo vratila ljude u selo. Nažalost ne baš mnogo, ako ne računamo mog oca koji mnogo češće tamo ide. S obzirom na to da ima 85 godina, pa ničim nije vezan za grad. Inače, vraćaju se ljudi na onaj način da kupuju kuće, da obnavljaju kuće. Ali opet, to su neki kratki boravci. Još nisam čula da je pandemija vratila nekoga da napusti mesto življenja i da živi u nekom od sela, mislim, nije isključeno, ali ja ne znam za nekako. Dobro, možda Zaplanje postane i neka turistička destinacija? Zaplanje ima sve predispozicije za to. Trenutno znam da jedan čovjek ispod Suve planine gradi malo veći objekat za smeštaj. Imam prijatelje koji imaju planove da tako nešto urade. Ima tamo mnogo potencijala jer naši ljudi koji su pogotovo radili u inostranstvu napravili su velike kuće koje sada zvrje prazne. A od kako se smanjila ova zemlja, Suva planina je vrlo izazovna za planinare i za ljubitelje prirode i mislim možda bi i država tu trebalo da malo uloži više napora i podsticajnih sredstava. Pomenuli ste ljude iz inostranstva. Jesu im zanimljive ove knjige na dijalektu, pogotovo onima koji su davno otišli? I te kako. Ja sam i sa prvom knjigom imala vrlo pozitivne reakcije i stalno sam pričala, recimo, opet zahvaljujući internetu, nađu se ranije na Skype-u, to vreme kad sam ja počinjala, sada opet na nekom od tih kanala, i pričaju mi, recimo, rođaci, jedan je u Nišu ili u Zaplanju, jedan u Australiji, jedan u Švedskoj i čitaju na zaplanskom i smeju se i plaču. Evo, knjiga je tu za čitaoce, a vi imate, kako ste rekli, promocija je bila puna, ljudi se uželeli i pisane i blage reči. Još jedan odličan podstrek da nastavite da promovišete i sakupljate ove priče i promovišete ovaj divan govor. Hvala vam što ste bili gošće Južnih vesti. Hvala i vama. Gledali ste 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.